Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i kao neko ko je preduzetnik i ko se bavi biznisom, volim da pratim trendove i volim da pratim šta je to što je popularno, mislim na biznise koji su popularni. Takođe, uvek me fasciniralo šta se to dogodi pa da odjednom eksplodira broj novih biznisa na istu temu. A pogotovo me fascinira šta je to što se dogodi da ogroman broj biznisa iz iste kategorije bukvalno nestane preko noći. I to je ono što se dogodilo sajtovima sa popustima pre par godina i upravo o tome želim da pričam u ovom videu. Pa hajde da pogledamo. Pre 3 ili 4 godine sajtovi sa popustima mislim da su dostigli svoj vrhunac. U jednom trenutku u Srbiji je bilo preko 20 sajtova sa popustima. Iako je realno na veličinu tržišta nije bilo potrebno više od 3-4 dobra sajta sa popustima. Šta su uopšte sajtovi sa popustima za vas koji se ne sećate? To su sajtovi koji su pružali enormne popuste za usluge. Znači vi sa 70-80% popusta kupite neku, uglavnom je to usluga bila u pitanju, recimo, ne znam, neki kozmetički tretman ili masažu ili šta god već da je ljudima padalo na pamet. I logika je zapravo svih tih ponuđača bila na jednoj strani i bilo je racionalno to što su oni mislili, ali se zapravo suštinski pokazalo potpuno drugo. Šta se tu dogodilo? Znači, neko ko ima, recimo, svoj salon ili ima restoran ili ima neku uslužnu delatnost. Mislio je da time što će ponuditi određene svoje usluge ili proizvode na sajtove sa popustima, da će mu omogućiti da dođe do velikog broja novih klijenata. I to je ono što su ti sajtovi pružali, odnosno na taj način su privlačili nove pružaoce usluge. Njima su im obećavali, hej, ako daš 70% popusta za tvoju uslugu ili šta već nudiš, dobit ćeš jako veliki broj novih klijenata. Jeste da ćeš biti u gubitku možda na tim prvim transakcijama, ali ti klijenti, ako im se dopadne tvoj biznis, će ostati i nastavit će da dolaze kod tebe. I to je logički bilo potpuno racionalno. Nekad kad bi bilo kome to ispričao, rekao, pa da, to zapravo ima smisla. Međutim, dogodila se potpuno druga stvar. Dogodila se stvar da se ljudi nisu vraćali na ta mesta, najveći broj ljudi se nisu vraćali na ta mesta. Već ako žele masažu, odu na sajtove sa popustima, pronađu one koji pružaju uslugu masaže i za 70-80% popusta, neke sulude cifre, odu i izmasiraju se. Sledeće nedelje ili sledećeg meseca ne vraćaju se u taj salon na koji su bili, već odu ponovo na sajtove sa popustima i pronađu neke nove dobre popuste za masažu. Iako deluje logički da time što ćeš ti pružiti neverovatnu uslugu, da će se ljudi vratiti kod tebe, to radi na malom uzorku, kad nema toliko opcija, kad nema toliko drugih opcija. Ovde, kada i svi vaši konkurenti nude isto, krajnjem korisniku je prosto zna da će dobiti sličnu uslugu i na drugom mestu, za ponovo tih 70% popusta. Ali to ne objašnjava zašto se u jednom trenutku stvorilo toliko sajtova sa popustima. Razlog tome je što je ulazak vrlo jednostavan. Znači, ulazak u taj biznis je vrlo jednostavan. Sve što treba da uradite je da napravite neku platformu. Čak su postojali neke template platforme koje ste mogli da kupite. I da imate ono jednog prodavca koji će ići od biznisa do biznisa i nuditi to kao uslugu. Jedan model, biznis model koji funkcioniše zapravo jako, jako dobro. Baš zato što je bilo toliko lako ući, puno ljudi je ušlo ne razmišljajući o tome koji je trend i koliko je telefon. I koliko je zapravo ljudima potrebno takvih usluga ili proizvoda. I onda je došlo do hiperinflacije popusta. Došlo je do toga da je beskonačan broj biznisa ponudio svoje proizvode ili usluge na enormnom popustu. I onda su počeli polako ljudi da kapiraju da od toga nema ništa, da im se ti ljudi
kojima su dali veliki popust zapravo ne vraćaju. I u tom trenutku, kad su već ljudi počeli da shvataju, videlo se da je tržište sazrelo i to je bilo sa nekih možda ispod 10 sajtova sa popustima. Međutim, ljudi koji se ne bave ozbiljno biznisom, koji nisu pokušali da analiziraju pre nego što su uleteli u biznisu, videli da je to ekstremno popularno, zato što se ti sajtovi puno reklamirali, videlo se da ljudi kupuju te vouchere i onda je bukvalno u godinu dana to eksplodiralo za još duplo. Znači, u trenutku kad je došlo do zasićenja na tržištu, došlo je još duplo više ponuđača, što je bukvalno obrisalo sve preko noći. I ako se sećate, bukvalno su preko noći svi ti sajtovi nestali. U par meseci do šest meseci su svi nestali. Mnogi od njih su završili sa ogromnim gubicima, ali nikad nisu mogli da isplate tu platformu. Mnogi koji su nudili te usluge su došli sa, su završili sa velikim gubicima. I generalno, šta još iz toga možemo da naučimo, osim tog biznis modela koji je bio pogrešan, je taj da nikada ili jako teško, jako retko, ako ljude privlačite ekstremnim popustima, ne govorimo o malim popustima, nego ekstremnim popustima, privlačite ljude, oni su najnelojalnija vrsta klijenata. Ti su ljudi koji će sutra kod vaše konkurencije tražiti isti takav popust bez da trepnu. Njih neće zanimati da li vi imate najnovije preparate, da li imate najnovije mašine, njih zanima ekstreman popust. I to su ljudi koje generalno ne želite u svom biznisu, pogotovo ako se bavite uslugama koje su cenovno mnogo osjetljivije nego proizvodi u tom slučaju. Znači, popusti jesu dobra stvar, ali nemojte graditi vaš biznis na popustima, zato što ćete dobiti uglavnom nelojalnu publiku. Bolje vidite koju dodatnu vrednost možete da im ponudite, šta je to više što možete da pružite, a ne jeftinije. I znam da često ljudi kažu, ali u Srbiji nema para, u Srbiji prolazi samo najjeftinije i tako dalje. To je prosto neverovatna laž. I to mogu da vam dokažem na 1001 primjeru. Na sajmu automobila u Srbiji prvo se prodaju najskuplji automobili. Na sajmu letovanja ili turizma prvo se prodaju najskuplji aranžmani. Oni su ti aranžmani koji se rasprodaju. Ali nije ni to samo stvar. Pogledajte sebe trenutno. Da li je taj telefon koji imate trenutno u ruci najjeftiniji telefon? Da li tu garderobu koju nosite trenutno, da li je to najjeftinija garderoba koju ste mogli da nađete? Da li frizer kod koga idete je apsolutno najjeftiniji frizer kod kog možete dođete, odete? I bilo koju uslugu koju koristite, razmislite o tome da li je to najjeftinije što postoji na tržištu. Mogu da se kladim da je odgovor u 99,9% slučajeva ne. Ono što ljudi razmišljaju je odnos uloženog i dobijenog, a tu već ne radi racionalno, tu već dolazi do toga šta ljudi smatraju da je vredno. To je percepcija. Koliko je određena usluga skupa ili jeftina zavisi od percepcije te usluge ili tog proizvoda. To je bila tema o kojoj sam želeo danas da pričam. Znači, kao neko ko pokreće biznis, ako vidite da je nešto trend i da je nešto prisutno, vrlo verovatno je kasno da ulazite u taj posao. Znači, trendovi kad su primetni, oni su već u zreloj fazi, tu je rast jako, jako težak. Prva stvar. Druga stvar, ako vam se biznis zasniva na popustima ili planirate da dajete neke enormne popuste, razmislite o tome da po pravilu takvi biznisi ne kreiraju lojalne klijente i takvi biznisi ne rastu, već zavise samo od novih ljudi koji traže opet ekstremne popuste. To bi bilo to. Naravno, želim da čujem vas u komentarima, a mi se vidimo ponovo u narednom videu. Ćao!